Dobar dan. Dobar dan. Joj, dobar dan. Recite mi ovako, mene je poslao moj prijatelj Mario. Dobro, nije on meni samo prijatelj, mi i delamo skupa, ne? On je mene poslao sin na SMR-a hipodrom Orosave došao. Da, jeste. Dobro, hvala vam puno. Već sam mislil da sam fulao mjesto, ne? Ali ovako, on je mene poslao tu da bi ja tu mogla jahati konjaka, ne? Bravo. Pa Jesam došao na pravo mjesto? Pa je. Pa što me je tak simpatičan gospon. Eto, hvala vam puno, hvala vam puno. Ja bom vam posle vizitku ostavio. Sve tak šikate. Ostavio vizitkicu. A Ja kak se baš vi zovete? se sad ju nemam. A kak se vi zovete? Dražen. Dražen. sam se ja Pa zovem. kaj bi vi trebali, Dražen? Pa sad sam vam rekao malo prije, ovako, gledajte, mene moj prijatelj Mario poslal da bi tu je jahal konjaka, ne? On je meni rekao samo ti dojdi na hipodrom Oroslavje i bu se javila Štefu nekako, on te je... Ja sam Štef, ja. A vi jeste Ja Štef, sam ti Štef, pa no. ste dragi dečko. Gde ja mogu jahati konjaka onda? Evo, tu, viš, tu samo tu odi, tu je unutra Štefica jedna, tu je ona ima konja i tu te bude. I samo njoj se Samo obratim. se njoj reci da mene Puno poduši hvala. to. Baš ste šik, bog, bog. Joj. Bog. Kak si rekao, kak se zoveš? Dražen. Baš mi drago, Dražen. Hvala Bogu, pa mi je posle ostavio vizitku, ni problem, ne? Može, Dražen. Dobar dan. Dobar dan. Mene je tu jedan Štef, oprostite, slobodno vas neke pitam. Mene je pital, joj, bi me taj još nagazil, pas, konj, Bože. Mene je poslal tu jedan gospon kad je delao na ovim drvima, onda je poslao da se javim gosponu Štefu tu, kad bi meni malo pomogla oko konjaka, ne? A gospoda Štefa nema, evo ja sam Štefica, mogu vam ja pomoći. A Štefica, onda dobro, može se me to nekaj pobrkalo u glavi. Ja. Bog dragi, znaka je meni isto dojde, ne? Ovako, Isuse Bože, jel bude on mene ugrizal ili ona? Jel to dečko ili cura? Dečko, evo A, vidite da je dečko je. ispriloženo. Ja, kakve krase. Slobodno mu malo riticu pogladim. Evo, pravi. Isuse Bože. Isuse, kak ima lepu riticu, krasan je, jako je krasan. Ovak, slušajte, ja nemam puno ginjavel, mene je moj prijatelj Mario, dobro sad da mi je ni bitno, ne, poslal da bi ja ovoga tu jednoga konja kak se malo pojahal, ne. I onda je mene gospod tu kad je na drvima poslal da ja nađem Štefa, vi ste Štefica, znate, da, pa bi ja ovoga pojahal na konjaku, pa bi vi meni mogli pomoći malo oko toga, ne. Pa mogu vam malo pomoći, evo prvo torbice se riješite da vam ne smeta, mislim... Pa ne brem torbice, to je Yves Saint Laurent, to ne, ni za Boga dragoga, Onda ne. neka ostane. Ne, Ajde, Isuse, neka kak je ostane. lepi, kak ima lepu riticu, krasno ima riticu. Krasno riticu. Isuse, slobodno ja pogladim njega malo. Slobodno, slobodno. Joj, ja sam se znati jako bojim, ja možda čak i ne bi se penjal na njega ili kaj. Ma nije problem, A? evo, brzo se popnete, ali brzo siđete, nema tu A problema. malo se bi ja pojašil njega, onak, čist malo bi si ga rekreativno pojašil, Malo ne? da probate malo. Konjaka. Ajde dobro, onda kaj ja moram sad napraviti? Isuse Bože, nekako mi tu smrdi. Jel to se konjak pokakal ili kaj? Ma nije, to vam se samo čini. A samo se čini. Ne bu se on pokakal kad mu se ja gore popel. A možda se i bude. Ali To ne bu niko se ne zna. po meni pokakal. Neće po vama, ipak je Dobro, guza dobro. iza. Kak bi sam sad popel gore? Evo, Bu morate se ovako nogicu- hvatim za njega, nego Ne. kad? Stavite nogicu unutra, primite se za kukicu, lijepo lagano gore. Budete mi pomogli malo oko nogice. Evo, nogica, ajde, nogica. Nogica, ajde, o ajde, Bože. ajde. Aj, Možda evo, da ja unutra rađe je, ne evo, idem unutra. gore, ha? Nije. He, za kukicu? Za kukicu idemo Jel gore. je to ajde. sigurno, dečko? Ma sigurno je. Dobro. Da ne bi ja pogledala. Kak sad ja moram se popeti tu Gore, ovak? gore, guzu O uzite. Bože. I sad ovak se jaše? Da, ne, noga preko. Koja, ova preko, noga, ta ova noga tu? Preko. Ajde još malo. Preko čega? Ajde, Ta noga gore. Evo, bravo, ide to vama. Evo to sad ja, Čak i se jesam popeti. dobro ja sad jaham. Ha? Nije baš Konjaka. dobro. Nego kak? Malo se Dobro, sad ispravite, opustite. ispraviti se malo. Dignite Jer ja sad glavu. mogu dole s konjaka. Ne, tek ste gore. Pa da malo probamo Dobro, hodati. malo probam hodati. Pa da isprobate konja, ne? Se Bože, mene je tak nekak strah njega. Ja Ne, volim nemojte, konjaka, tak je ali dobar. tak je dobra. Kam idemo sad skupa? idemo dole, prema Ne budem šumici. bežal sad, ajmo Ne, onda idemo polako. prema šumici. Polako idemo prema šumici. Ajde, idemo prema šumici. prema šumici, polako. Držite se, nemojte mi pasti. Držite se. Bože, joj, Bože, joj, on bu tak divljal cijelo vreme. Ne. Znate kaj, dobro, hvala, ja bi sad sišao dole. Ja bi sišao, ok, hvala. Jel on sad je, ja bi sad dole sišao, ako je moguće sišao bi to konjaka dole, ako vidi meni mogu njega zaustaviti, ok, mogu ja sad sići dole ili kaj, ok, hvala vam puno vam hvala. Sad nije... Nemojte mi pasti, samo ne pasti. Konja, ja bi sad, kako bi sad sišao dole? A pustite se još malo, ko po toboganu. Idemo, 1, 2, Ja, 3. tak je meni, ali, ko po toboganu. Evo, bravo, gospodine. Hvala vam puno, Bravo. hvala puno. Vidimo se opet Bože, za pa koju da, godinu, Bog. Hvala Doviđenja. puno, Bože, dragi. Ajmo, Pa to je opasno jako, ne? Kaj je taj mene uvalio, Marija?
Pa to je jako opasno, skoro sam se rasplakao. Sad. Ako nisam se rasplakao, nikad sad bom se rasplakao. To je opasno jako. Na tom konjiku.